Kakvog ja džentlmena imam. Pa znam, ali jesam ja rekao da neću da nosim torbu. Pa da. Šta si ti pretrpao u ovoj tvojoj torbi? Ali si se ubrzao, ja crko. Ha? Čekaj. Tako, otvorim Izvali. Izvali. Dobar dan. Opa, crveno na radost. Ćao. Jeste, čekaj da spustimo. Ćao. Stefane, kaži kad kasnim ja. Samo kad već pa dolazi s tobom. Tako je. Ćao. Jesmo, ćao. Ćao, Mare. Dobro ti. Kaži, Mare, kakav sam pasulj napravila? Vrhunski. Ha? Pogača? Malo reći da je sve bilo A? Ja nisam ponala rukavice, s boksujem danas. Kardio? Ja, pa niste fair, brate mili. Ja misla danas će da bude neko kidanje. Pa niste fair, vi radite. Pa ne, pa vi radite boks, a ja razglabamo. Jo, Stefi, kakav styling, šta je ovo? Au. A? Svi crveni, ja crni. Ćao. Lepotice, lepojko, kaže moja svekrva, lepojko. Znači danas skidalica, a? Dobro. Penzionerski. Joj, kad vi kažete penzionerski, sve mi jasno. Dobro, idemo da se preslačimo, ajde. Čekaj, ključ da uzmem. Drugi dan ništa ne jedem. To sam rekao. Da. A prošle nedelje 6 dana ništa sam jeo. I? Ti nisi? Ja sam 4, šta hoćeš? Da, 4 pojačalo nešto. Ej, samo kad si ti bolje, ajde. Isto ne bolje, ja ne kažem to. Sam pričam isto. Da, ajde. Požuri. Možete čekam opet. Evo je slačionica. Ja sam ovdje ostavila svoj ključić da bude samo moj i ostavila sam, nešto neće, patike, evo ih, da ne moram da ih nosam jer su jako teške. A pošto sam danas morala da obučem novu trenerku, onda sam ponela još jedne patike, ali ću i njih da ostavim ovdje, zato što je ovo jako teško, prepuna mi je torba, inače, pošto se mnogo znojimo na treninzima, onda menjam majice, dukseve i tako dalje. I onda sam morala to sve da ponesem. Evo da vidite kako to izgleda. To su majice, to su duksići, tu su trenerke, tu su čarape, tu je sve. Evo malo da vidite i mene, da ne bude da ja samo snimam. Ja danas radim kardio trening, zato što sam jučer radila baš naporan i težak, a nisam baš izdržljiva kao ovi muškarci, pa da mogu baš svaki dan da radim naporno. Tako da ćete imati priliku da vidite kako mi treniramo i kako izgledaju naši treninzi. Kod mene nećete vidjeti ništa specijalno, ja radim kardio, ali Veljko i Stefan i Mare će da rade ozbiljno. Idem da se preslačim, pa brzo nastavljam. Možemo da krenemo. Lepotice, može čaj jedan za mene? Hvala. Šta ima? Sve jedno, kamenica, naravno, što god. Šta radim? 3-3-3. Šta 3-3-3? 3-3-3-3. Setio. Wow, sve mi blizu. Styling čoveče za danas. Nike, just do it. Slušajte vas dvojica. To mora tako da bude.
A vidim ti ništa se nisu klapao, sad si se slučajno tako obukao. A i ti isto, si se tako obukao Mi slučajno. su tako naredili. Ko ti naredio? Ali tako zvali od ozgo. Ja. Znači ovako, 3 minuta, brzi hod. 3 minuta nordijsko. Dobro. 3 minuta veslanje, 3 minuta rven. Dobro, i tako radim 4 do 5 krugova. Kako se lepo osjećaš. A lepo se osjećaš danas vidim. Dobro, ajde. Osjećaš dobro, a? Pa, Čim se ne jede, odmah je bilo da. Stvarno, da. Čim se najede, odmah je bolje. Sakići. Čim se najede, odmah je bolje. i ja sa kićem. Ali ovo je opasno. Ovo je za decu. Dobro, ovo je početak, sad ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo. Sorry, vas ćemo da vidimo, meni kardio, ništa specijalno. Kardio kao kardio. Ćao, coach. Ćao. Jesi? Ćao. Dobar. Coach. Kako vam? Ovo je naš trener za boks. Ivan. Ima lepu roze maskicu. Čuva se? Čuva se, štiti se. Ima i vizir. Jesi ponao vizir? Sve. Jesu, nema šta. Dobar dan. Ćemo početi? Neću. Evo mora da, ček, moment. Čekaj, šta je to? To se sad briše, jel? Da? Sve u skladu sa propisima. Znači ne postavljamo se, ne ljubimo se, coach. O, beži bre ti. Što ovo sam se poljubio prošli put, to je bilo frka. Nije frka, brate, šta? Ja sam sad, imam antitela. Pa tad nisi imala, tad. Negativna sam. Što si dobila, brate? Aha. Znači sad se plašiš mene. Ne plašim se, tad sam se uplašio, sad se ne plašim. A, dobro. Ništa. Speedy Gonzalez. Ajde, ja ti dajem odmah. Jel ovo moj čaj, jeste? Hvala. Osam minuta bez prestanka. 8 minuta bez prestanka. Pa zato sam ja snimatelj. A ko je bio pametan pa to rekao? Znaš kad sam znao da si ti? Ja. Da. Triple G. Zato smo se mi pričali jedan dan kako su se polomili od treninga i onda je došao Mare kao aj malo nešto za zglobove. A onda naravno Veljko je rekao, za ramena, da. Ajde što da ne, malo onako lagano. Inače moj muž kad kaže malo lagano, tad pokida. To je uvijek, to je uopšte poznato. Tad je najuposljedniji. Što si lep, ljubite žena, nisam se džabe udala za tebe. Ono lep si i ti ste. Ali oženjen. Zato imaš i lepu devojku. A i ti si lep, Mare, i ti imaš lepu devojku. Ženu. Mare ima verenicu. Verenicu. A Ja sam još Stefi uvijek na devojci. je još uvijek, nisi ti na devojci, pa dobro mislim da. Nisi trenutno. To možda ti tako misliš, ali mi tebe vidimo u teretani, jel tako? Bože moj. Ali Bože moj, možda sam ja neka zlobazali. Eno ga Ivan tamo, isprskala sam ga sa onim nanosprejem.
Ne, odmah mu šaljem sliku da vidi šta je to nano spray. Sve, a? Da. Da, inače Ivan je naš trener za boks, ali strašno se plaši covida. I kad je čuo da smo Veljko i ja pozitivni, nije to da dolazi u teretanu. Koliko još imate? 2 minuta. Svaka čast. Ove pesnice. Ovo da. Da mi su debeli ovi, da su debeli. Koji? Da, debeli su i široki, to je dobro. Gde si? Lako je biti trener, gledaj. Mora biti stara sura više. Što? Aha, kad... Je lako biti trener ovih? Tako, lako je. A? I Bilmeza. Prelako. Pa niste Bilmezi. Veprovi, da. Veprovi. Da ispratim. Je snimaš? Snimam. A? Da. Snimaš? Sad će da bude lagano, čim je ovako. Da. Već da snimate, ona će da snima, ona će da udara, šta? Snimaj. Danas trostruka cena. Već je plaćeno po razlogu tako. Po razinu plaćeno te ovo napred. Zesno si se. Šta si rekao, Ko? Šta si rekao za Instagram? Ono, ponekad si tamo, jel? Jesu. Jao, svi ne vole društvene mreže, a svi pitaju kako sam ispao kad ih slikam. Evo, svi od ovih ovdje. Ja? Ti! Ti pitaš kakav sam ispao. Te pitao kako sam ispao. Nas Velja najmanje voli, Ovo je- ja najviše, priznajem, a ovo najmanje. Mare je tu negdje u sredini kad mora zbog posla. Stefan najviše. Stefan najviše. Stefan je. Rekao sam da ja najviše. Koji je konzervativan, koji nije tako Patrijarhalan. moderan, koji ne pride mnogo značiti društvene prima donom. Ali Šta ti kažeš, Ivane? Stefan je prima dona. Sad će Stefan da udara. Dobro, mislim, Stefan možda društvene mreže ne, a on to više u telefonu. On telefonska komunikacija. Penzionerski, Se sećaš, Ivane? Ne to, nego Stefika se zaljubio, znaš, u 12 sati noći ja uđem na Instagram, a on molim te, ruke spojene, ne mogu sad da pokažem snimam, njih dvoje, spojene ruke, a u pozadini se vidi pizza. Pizza nas je spojila, pisti hvala. Sasvim običan dan. Sasvim obično, šta si rekao? Pizza nas je spojila, pici hvala. Pizza vegetarijana. Rekla je da. Rekla je da. Neka pričozi. Šta si rekao, Ljubav, nove su ti rukavice? Moram da ih razgazam, Viš kako se te veze. Znači nećeš jako udarat, neće moći. Tu odmah zakoči se. Sačekajte 40 minuta pa ćete vidjeti. Za 40 minuta. Sad sljedeći snimak, posle pola 40 sata. minuta da se upali. Aha, posle 40 minuta. zagreje se. Jesi čuo šta kaže kod? Ne može jako da udara. Jednu rundu na džaku, a i dobro. Okej, INT. Prvo okej. Dostani. Pa INT. Edit. Edit. Posle edita 9-9. Edit. 0-3. 0-3. 3. Edit.
Brate, nisam trebala da im kažem da snimam, ovo je strašno, pokidat ćete. Ajde. Ajmo, Velja, snaga. Isto ovo malo pre. Vozi se, tanka! Ivane, kako si ruke? Dobre. Dobre, do sad. Šta? 3 runde po 3 minuta. Svaki udarac. Uppercut, uppercut. Direkt uppercut, kroš. Nemoj da mi udariš u telefon.